Joga Synthesizer. Joj, mogu smo da sviramo. Koliko je Synthesizer? 20 eura. Bio 25. Pa brate, za 25 eura bukvalno kupiš onaj pravi, onaj Korg. Znate što sviraju svi Korg, kupite i svirate, niće veze. Pozdrav svima, vi gledate novi video, a ovog puta, kao što možete vidjeti u naslovu, danas sam vas bukvalno iznenadio, zato što danas ponovo trošimo moju ušteđevinu. Razlog za to jeste što u Budvi ima milion prodavnica sa milion različitih proizvoda koji su tako jeftini, čak ima jedna prodavnica koja je sve po 1 eur. Tu idemo također danas. Usput jedna mala anegdota koja se desila malo prije i bukvalno se još tresem. Odšao ja da kliknem na video manager, da pogledam nešto vide, ja kliknem i ovako piše nešto kao bla bla bla, uklonjeno zbog copyrighta, nema snimaka, ja ovako what the fuck? I onda skontam da nisam kliknuo na video manager, već sam nešto copyright, pa sam ne, ba niđe veze, nešto slučajno kliknuo, uglavnom nije ništa uklonjeno, okej, je sve bukvalno sam sad realno, znači najradije bi sad legao ovdje i umro. A što bi umro? Niđe veze. Braćo, već majice su na pranju, ako želite braćo majice da vidite u sljedećem klipu, lajkujte današnji video i subscribeujte se, niđe veze, ne lajkujte stvarno i subscribeujte se jer im to jako puno znači, hvala. I da, idemo. Ribica, wow. Šta nam je ovo? Pjeva je kao ptica. Wow! What the fuck? Šta? Oh my god! Tako funkcioniše, jel? Mogu uzeti jednu. A čekaj, ja se ovo povučem, šta? Da, povlači. Aha. Dobro. Ćao! Nikad brže potrošene 4 marke. Uglavnom, ajde isprobam ovo. Niđe veze. Sramota me pred ovim svijetom. Čekaj. Niđe veze, kakva tica. Ovo nešto skiči, ajde, okej. Interesantno. Okej, evo mene i moje djevojke kad izađemo malo da se prošetamo. Niđe veze, what the fuck, šta se dešava? Šta nam je ovo? Mornarska kapica. Bukvalno je premala. Aj. I bog te. Ujha, dobar. Joj, znate šta je ovo? Ovo ću da uzmem. Ova je otvorena. Otvorena i ova. What the fuck? Ova nije otvorena, valjda je čitavo. Oh my god. Ukoliko ne znate šta je ovo, sutra ide novi video u kojem ćemo da otvaramo što sam ja danas kupio, tako da, spremite se. Joj, sine, gleda ovo, trepuše. Koliko su? 3,5 eura. Daj ove najveće, da budem kod Triša Pejta, da imamo ne ogromne ove trepuše. Uzet ćemo i trepuše. Sutrašnji video će da bude strašan. Ovo ja obučem kad ne želim da me fanovi prepoznaju na ulici. Jo, kako lijepa torbica! Ne, ostavit ćemo torbicu, okej. Joj, ova lopta, pa dobra, ni ovo. Joj, neću ništa da otkrivam, joj, fazonu, već sam, nije ni počeo video, već sam potrošio sve. A ne, ono, ne idem objašnjena šta je ovo sutra, ićemo napolje, da vam pokažem šta se radi s ovim, Okej, ovo smo Đete i ja kad dođemo u njegovu halu, to jeste salu, u 3 ujutru i ne znamo šta da snimamo. Zato što smo čitav dan landarali po gradu i nismo razmišljali o snimku. Pa na kraju snimamo udvaranje jedan drugom. Bože, sačuvaj, lupa, a ne znam šta da lukriš. Žensko, ja bih mnogo volao sa žensko da uzim na sprdom nikove, tako, ajde, ok, vidim, ali bio bih onako mnogo dobar rib, mnogo dobar rib, da. Radi bih dupe non stop, onako, izvini, ajde. Usput, šta će žena na kasi da kaže za ove trepuše, mislim, reću da kupujem djevojicu, nije veze. Joj, gle, igračka je gitara ova, koliko je? 60 eura. Sram vas bilo, za 60 eura kupim dvije prave, a ne ovu dječju. Joj, evo ga Synthesizer. Joj, mogu smo da sviramo, koliko je Synthesizer? 20 eura. Bio 25. Pa brate, za 25 eura bukvalno kupiš onaj pravi, onaj Korg. Znate što sviraju svi Korg, kupite i svirate, niće veze. Ono kad si Amerikanac.
Ono kad trošiš svoju ušteđevinu. Ok, sad stvarno, kako možete da sliku djeteta stavite na avion? Mislim, zamislite da stvarno ovaj klinac upravlja avionom, šta bi bilo? Zato ja nikad ne sjedam u avion. Šalim se, bio sam par puta. A vjerujem da će neko iz ovog marketa kad tada gleda ovaj snijak i onda će neko da dobije otkaz. Niđe veze što će dobiti otkaz, nije niko ništa radio, kupio sam vam, malo sam vas izreklamirao. Joj ovo, joj debilizma, eur, joj uzet ću nunčake, ja niđe veze. What, ovo je najmanji jatagan ikad u fazonu zlatni, šta, niđe veze. Joj, je li ovo butterfly knife iz Kantera? Jest, ja mislim da jest. Uzet ćemo i njega. Evo ga, oružje. Jel, vidi ovo. Može i da se zvuče. Ovo ćemo sutra da pregledamo. A usput, uskoro ćemo da dođemo do 300.000 subscribera. Ne smijem glasno. Jel, majčukica. Pitan se da bi moja djevojka htjela da joj kupim ovo. Da ja imam djevojku makar. Djeveze. Maketa aviona. Maketa aviona. Euro i po. Pa ništa to, za euro i po kupim pravi avion. Lala. O ne. Ovo nije dobro. Definitivno sam mogao da uzmem jedan. Da li se i vi slažete? Djeveze, ne znam ni koliko je. Koliko je on? 8 euro. Šta ti je ovo? Mervilica. Aha. A ovo ti je slime. Ćao. Pa sutrašnji video će biti toliko nenormalno da će imat 2 miliona pregleda. Niđe veze, glebo šta je budala kupla. Kad sutra budem šeto sa ovim širom po gradu. Ne šalim se. Traileri za sljedeći video, fazonovo ima da pokupujem sve, ono, od maske, brate, gledaj kakve su baš fora, 10 eura su, ali ono, i pa ima da uzmem, makar dve. O, izgleda mi je velika glava, fuck. Used to be smoking. Pa ovdje ima baš svašta. Saša, Strahinja. Pitam se je li ima moje ime, niđe ovdje. Tina, Todor, ima li šta ima? Tanja, imate možda braco? Braco? Da, ne. Nema braco. Hvala. Ćao. Aha, dobro, dobro. Ok, upravo sam pronašao najbolju radnju u Budvi. Gdje veze, mrtve. Dobar dan. Koliko su ove čarapice? 7. 7, jel? Baš lijepe. Ok, zamislite u ovom da ideš u more. Gdje veze. Ok, znate šta mi je upravo palo na pamet. Mogao sam da uzmem, pošto ovaj kanal nema mnogo vode, mogao sam da uzmem i da ga pratim da vidim dokle u planine ide i gdje izvire. To je jako dobra ideja. Oh my god, upalo mi kamenje, fuck. Uglavnom, to ima da snimim u fazonu uskoro. Zamislite, ono, dođemo do kraja kanala i ono, da vidimo koja je motivacija pravljenja ovog u fazonu, ali iz neke rijeke, iz odakle, zašto je napravljen kanal. I onda dođemo do kraja, ono, nema ništa, ono, ovak zid. Niđe veze, ono, nema uopšte razloga. Nema razloga zašto je napravljen kanal. To se može reći za moj kanal. Niđe veze, braco Gajić, subscribeuj se. Ok, a onda sam skonto da me ovaj čovjek posjeća na Rodnija iz Mučki. Niđe veze. Uglavnom, da, idite, pogledajte prošle neke klipove. Jučešnji klip niste nešto puno pogledali, a je jako interesantan. Pokazujem jedan svoj tajni snimak koji nije baš family friendly. Ali uglavnom, da, hvala vam što ste pogledali naši video. Idite gledajte neki sljedeći smiješni pratim video. Vidimo se!